Pa dobro, posle kvalifikacija koju smo imali kad je već bilo u novembru, jel? Posle poraza s Hrvatske i pobede, skupili smo se ponovo, imamo tu utakmicu, to je u martu bilo, šta je, ja sam malo pomešao mart. I tako da kažemo tu još jednu utakmicu da završimo, kažemo, ovu sezonu. Dosta smo svi umorni od teške sezone, ali normalno imamo dosta vremena, imali smo sad ove dane i radili i odmarali i ove nedelje se pripremamo kvalitetno i ja ono što očekujem je samo da maksimalno spremni uđemo u utakmicu po sad. Kakav će rezultat biti, sigurno da nam ne odgovara ništa drugo, sem pobjede, ali teško je, sigurno dobar protivnik, ali kažem, najbitnije je da se pripremimo dobro za utakmicu. Pa malo iskreno ti, ja svaku utakmicu prolazim kao što je ova sljedeća i kao što je neka prethodna bila, tako da meni lično ne menjam i nešto mnogo. Znam ono što treba da radim na terenu i ono što ja želim da uradim. Tako da sigurno da je atmosfera kakva je bila pred Hrvate i sad nije očigledno ista, ali dobro, mi smo profesionalci i gledamo uvek, treba da se fokusiramo samo na našu slačionicu, na naš teren, tako da kažem, damo maksimum i posle ako dođe nešto dobro, sigurno će to i narod prepoznati. Ali dobro, nije to ni prvi put, niti posljednji tamo posao, znamo kakvi smo kao nacija, tako da ništa ne očekivano za mene. Pa sigurno da me veliko iskustvo ona utakmica u Beogradu protiv Belgijanaca i kažem, oni isto dosta imaju neki povređeni igrača, opet i oni su umorni kao i mi i sigurno da oni više, mislim, oni više, oni hoće da se bore za prvo mjesto sa Hrvatima, tako da sigurno i tu negdje vidimo našu šansu. Ja se nadam samo da ćemo igrati makar kao što smo igrali protiv njih, da po meni da igramo ono što selektor traži od nas, tako da na kraju kako god bude, treba da budemo čisti sami samo da smo radili ono što smo hteli i ja se iskreno nadam ako budemo igrali kako treba da možemo da se nosimo sa njim. Znao sam, pošto igram sa Kompanijom tamo, znao sam da oni željno čekaju tu utakmicu i normalno, sigurno da je lepo igrati pred punim stadionom. Normalno da ima. Lepo se izrazila vama, ja bih rekao nama, svima zajedno. Tako da, normalno da igramo za reprezentaciju, ne igramo za svoje klubove i da bi došlo do nekog umora i do nekog zasićenja, bez obzira kakve su nam šanse. Tako da, meni je kao prvi put, tako mi je sad uvijek bila da igram za reprezentaciju, tako da će biti dok god budemo ovdje. Pa iskreno kažem, ne zavisimo ni to, oni imaju dosta bodova i jedni i drugi, tako da će oni vjerojatno voditi bitku za to prvo mjesto. Tako da mi, kažem, gledamo u nas da odradimo to što je maksimalno moguće, tako da to je neki naš cilj. Pa sigurno da je Belgija sad, da li u prvi tri ili u prvi pet ili ne znam sad tačno koliko, ali da je ozbiljna reprezentacija, jeste ozbiljna, imaju igrača dosta koji su mladi, koji su svoju selekciju gradili 4-5 godina i došli su ovdje gdje su trenutno. Svake godine im izlaze sve igrači bolje i bolje, tako da je reprezentacija ozbiljna. Ozbiljna je po meni, možda još nije u nivou sa, ne znam sad da kažem, Španijom, Italijom, Nemačkom, ali je da odmah iza njih jeste. Što se tiče te utakmice i kući, ja stigli smo do prvih 60 minuta, ali nažalost 90 igra, tako da to je, kažem, mislim da smo imali dosta šanse tu utakmice, da smo trebali možda da smo dali prvi gol, okrenuo bi se, ali to je već šta je bilo kad bi bilo, tako da ponavljali smo neke greške, ali ja se nadam da je to, ako smo prava ekipa, ako smo pravi profesionalci, ako razmišljamo pozitivno, makakav rezultat bio, da mora se izlače pouke i da je nekad bitnije, ne bitnije nego nekad, ali generalno u kakvom atmosferi se radi, ne može nikad normalno da se pristupi poslu, pošto je uvek pritisak rezultata, ne samo u zaštitu reprezentacije, nego generalno je tako da svaka utakmica, kao što Belgijanci imaju, što su pravili reprezentaciju 5 godina, mi to nikad, ne ova generacija, nego nijedna generacija u fudbalu našem neće imati. Tako da kažem, mi ovdje mora da se radi brzo, što je moguće kvalitetnije, kažem, prva prilika mi je da to pokažemo sad već za 7 dana. Sad, da li je rješenje to stvarno, ja kažem, igrao sam tu jednu s njim, gledao sam koliko sam stigao par utakmica, vidim da je napadač koga možda nismo imali, da je, da kažem, jak, da možda zadrži loptu, sigurno to svakoj ekipi treba. Ja se iskreno nadam, vidim da daje golove, dao je sad 3 gola, bez obzira što su Dunavi stavio Banovac, eto, drugi nisu dali, on je dao, tako da sigurno dečko ima kvalitet i vidim da ima i ličnost i da je pravi momak, voli da posluša i da radi na sebi. Mlad je, dosta treba mu vremena dati, ali po meni jedan je od špiceva koji nam je falio. Pa iskreno kažem, sad smo završili sezonu, dolazim na novi trener, tako da imam još 2 godine ugora, vidjet ću, popričat ću sa ljudima iz kluba, popričat ću sa trenerom, vidjet ću, uglavnom imam vremena, vidjet ćemo.
Pa iskreno bili smo nekoj turneji, nisam ni razmišljao pretrano, samo sam htio da se završi sezona, bila je teška. Tako da kažem, ja ću si imam sastanke u klubu ili meni je, da kažem, ne igram toliko redovno u zadnje vreme, ali o tom potom.